Zdravo, dragi naši, ovo je emisija Let's Play, ja sam Bruda. Danas imamo zanimljivog gosta, moga kolegu Miloša Đurovića, Čomija. Igrat ćemo jednu zanimljivu igricu. Ja je nisam igrao, izvinjavam se, nije igrica, nego igra. Ja je nisam igrao, on je tu malo stručniji, zove se Moja braća. Brude. Moje Brude, tako da, Miloše, hvala što je došao u studio. Hvala ti još jednom, hvala kume moj, dobro, da se družimo narednih nekih 15-20 minuta, da vidimo šta se dešava i ja mislim da će biti zanimljiva igrica, avantura je, bit će vam interesantno, znači budite uz Kuvo televiziju i uz Brudu i moga kolegu Miloša. Hvala vam. Znači, super, ono, game je, u pitanju je Game Brothers, Tale of Two Sons. Odlično. Game je izašao 2013. i tipa za godinu dana je prodan ono, u 800.000 primjeraka. 505 Games su je odkupili te 2015. onda su napravili za sve platforme, čak ima i za mobilne. To sam vidio, da. Fora, ono, priča prati dva brata koji pokušavaju da nađu lijek za bolesnog oca. Odlično. I ono što je neobično u ovom gejmu, što jednog brata kontrolišeš jednom palicom na džojstiku, drugog drugom. I vučeš ih zajedno. Sad smo rekli da spašavaju čaču. Da. Otac je nešto kao bolestan, pa on kao treba neki lijek da donesu sam. Znači neki dobri sinovi. Da. Dobri sinovi, ono, i on treba je pređu ono, 7 gora, 7 mora da biš do tog lijeka. I onda nazad, znači 14. Odlično. Mora i gora. Znači, bit će avantura, ekstra. Odlično. Neki je Belaj bio. Je Belaj, kažu da je generalno crna malo. Da je story malo težak, ali da je ono game super, tako da sad ćemo da vidimo. Izgledam šarena, bit će super nešto. A pazi, ocjene su ono 10 od 10, razumiješ? I da, kažem ti, game je iz 13. i još uvijek su ono tipa za mobilne su 19. napravili verziju, tako da... Top. Vidi se da je starija igrica, ali ja mislim da će baš biti interesantno. Odlično. Ko neki vikinci. Da. Pa jes neki middle age. Šta nam je to? Big brother. Biramo brata. Aha. Mađi. Mađi vuče. A vidiš, uzmemo obojica i sad zajedno. A znači sa dva analoga igramo sa braćom. To je to. Evo vidiš. Znači lijevi ovog brata. Stariji, a mlađi je desni. Da. I onda vidiš, znači... Hop, on sad to zgrabi i sad mi treba... Odlično. Hvala ti, Čomi, što si došao kod mene u emisiju. Još jednom. E, hvala tebi što si me zvao. I nek se družimo malo. Da se malo družimo, da bude interesantno. A vidiš, znači kad pustiš ove alove, oni puštaju to što drže. I se viš, može samo stariji sin da to kao vuče. A sad imamo Belaj. E, dobro, sad imamo Belaj. Opet mlađi. Mlađi sve rad. Recimo, on je tu. Da vidim, samo će moći, će imat snage. A vidiš, mlađi sin nema snage to da vuče, znači mora ovaj... Slabo jede ku. Slabo jede. A pazi, teško su vremena, kriza je, razumiješ. Nije, da nema ništa. Opa, stari Bruda to riješio. Bruda, stari. Moja braća, idemo. To. E, vidiš sad, treba se još malo učić, ispast sad. Mlađi. Ajmo, mlađi Bruda. I ja. Dobro. Evo ga. Evo, Lupovska je tu. Evo ga. Ajde, sad. Bravo, Bruda. Tako je, Bruda. Idemo, bac, konopac. Pa da, sad sigurno konopac, pa da Buraz može nastaviti jači. Pa onda njih dvojica vjerovatno zajedno. Buraz sigurno teretanga je neku, znači nabidla je garant, ima snage. Vjerovatno. Pazi. Željeza je željezu. Kontam ono neki je middle age ili nešto tako, pa ovaj... Nije bilo teretana i glupost. Nije bilo teretana, ali je bilo željeza, brate. Krljalo se. Evo, sad trebaš isto vrijeme, ali to prepostavljam. Aha, ali da... Boba. Vidiš šta je fora, moraš isto pravo vrt, odlično je. Sad polako da ćač nešto ne budi. To. Jest. I ovako je obatanje. Tako je, težak, vidi kašće je stavljeno. Jadar.
A šta, druže, ostao sam s dvojicom klipana? Nije to lako. Ćać. Nije to lako. Makar to ti znaš. Kume, je li ovo neki čarobnjak ili doktor? Pa da, ovo je neki vidar, očigledno. Ja vjerujem da je koljeno. Meniskus mu. Meniskus ga zezam 100%. Jeste, da ste onda ne može povući, to je to. Basketa, garant. Basketa. Pazi, ili to ili na nekom treningu jiu-jitsu, malo na grabusi. Vjerovatno. A ja znam ga mu ovaj stariji govorio, nemoj stari ići to. Nemoj divljat, godin su, bolje prvi rodni list. Imaš dva klipa na kući, ko će nas hraniti to. Ajmo, momice, ajmo brude. Sada ne bude, lijepo je vrijeme, da ne bude neka kiša, neko ne vrijeme, znaš, sada nas posluži vrijeme. E da sad, kako imamo li mi gdje mapu pogledati? Ja to sad, pošto dao im je neku mapu. Da. E sad ja ne kontam kako se ta mapa gleda, ono očigledno treba... Ajde probaj na drugu stranu, odatle smo došli, ajde probaj gore. I to što kažeš. Idemo tamo, možda ima tamo neki putić. Negdje nešto za... Evo ga ima, odlično. Na nešto. Znači desna, ne možemo dole ispod i možemo preko mostića. A, na mostiću! Aha! Imamo neku... Lula je neka tu, ne da. Prodaje cigle. Kupio na most Ubloga na Čupriji, stara izreka. Možda ga treba potplati. A ja sad... Gurt u cvaju, pađe i... To. Maksi. Vidiš, opet on to pokušao, uglavnom ovaj ne da. Pokušavam sve opcije, ne ide ništa. Morat ćemo dole kumam preko rijeke. Sad ćemo vidjeti. Dok je plitko još, dok nije došla voda. Opo. Opo, kako? Opa. Oko lokire pa na mala vrata. Mafi, izada. Ija da. Na, Mafi, padi na! Aha, mali brat, ne znam, plivati. Ajde, mali brat, mali brat. Gdje jas bio dosta, što se sada brani sad? E, pa da znaš da na početku, ono da se mama guše, ono će nam sunjeni. A, jes, da, izvin. Pačak izvin, zaboravio se. To je to. A, stani, što nemoj sa malim stani, evo. Gotov je, kaže. Ja, on će sad zabrati. A, na leđa to, može. Ma da. A nema, nema, ko nema brata, nema, burad. Tako je. Nema pomoć u živu. Sestra je sestra, ali brat je brat. Ma tako je, momci. Bro, ja sam mislio da možda može vamo sad. Evo je budalije kume opet. Opet on. Stvarno, momak. Man se, momaka. Ništa. Okej. Sad pustiš sve i opet pritisniš sve. To je to. Odlično, bravo, majstvo. Uspjeli smo, nastavljamo. Čekaj, uvijek... Aaaa! Pomišljam koji je brat na kojoj je palc. Inače, moj prijatelj je kum, brat, sve. Bavi se, kako sam te razumio... Grafikom. Grafikom na televiziju. Grafikom, da, to se valjda kažem na televiziji, grafikom. To mu je profesija, kod nas je na televiziji, još sad neke dodatne poslove. Znači, ako nešto vidite da nešto ne valja na našoj televiziji, on je krivac. On je tu i taj momak koji je kriv. A za sad, hvala Bogu, momak radi svoj posao profesionalno, znači, nema greške. A, šta sad? A pomoć, možeš ukrat pa da ga uguraš tamo. Znaš šta? Aj sad. Aha, bravo, bruda. Odlično. Bravo, bravo, jest, i onda vamo prijeđu ovaj izdjeći. Idemo, braćo. E, mali će biti momčina prava. Poslušaj. Sada kvala porasti. U starijeg buraza ovako, ako bude trenirao... Hoći. Sada nema ni budala sa štapom što momak uvoda. Ja znam ko je ne momak. Da kada ću ga mora prebiti. Ali baš. Što radimo, kume, sad? O, kože, lijevo, desno, da rotiramo kameru. Aha, aha, ovdje možemo. Znači, ima neki zadatak. Ima ovdje neki čiko, možda sa njim možemo nešto komunicirati. Neka, tu je kume neka baraba, vidiš, da on je šlagiran, bro. Viš da nam štić glavi. Ime se čini. Nemo sam mlati glavom, tu bez veze nešto. Sad ćemo vidjeti ko zna. Pa ne pite ga ništa. Ko zna kakav je baraba. Sad ćemo. Ako sjed malo odmori, to je. Imamo pogled, imamo sve. To je to. Lijepo vrijeme, sad će magla se dići tu. Niko nas ne pominje, niko ništa ne govori, znači igramo se. Idemo. Stari je prošao, sad će mlađi napraviti onaj 100%. A uvijek mlađi prvi stari. Evo je budala. Ko je budala? Kako se zove, momak? Iz kojeg je nasil? Ja ne znam. Opa, mali je prošao, znači, stari će biti tu. Mali je prošao, sad bi on vjerojatno trebao, pošto... Evo imamo vam neku. Ne može, jest polugetna. Poluga je neka. Polugetna, barabetna. Eto, Stafford da neku. Ja mi znam Stafford, bolas. Evo, Stafford.
Sigurno je Stafford, dok je onaj neko razgulio. Ali evo, pasamo nešto, da, ovo nešto drugo. Neka čudna živuljka. Čudna neka. Pa ko zna kakvi škero bilo u to dobro. Mišta, obo vidi ovaj spava. Kome ovi svi spavi? Selo spavača. Kome treba to sve cuga tamo. Svi pivo ide, a svi cugaju, ba je to sve mamurno. Joj, to je mamurno, druže, jest, to je mamurno. Možda mali, možda lagar. Tu. I Tiko, aj pobio se, molim. Tiko. A ja vidi, pa to budala Slagija, rekao sam tako, da to je Slagija, budala veka. Ma, makti se, jajno, da reći da jedno, da igramo dalje. A kao, jasno. Što mi tu radi? Kao mogu smije lijepo probuditi. Super je ljudi igrica, znači, interesantno. Odlično je. Baš interesantno. Ne, šta, probudili smo ga, to je sigurno. Znači. Sad ćemo vidjeti, ali ljut, hoće li nam pomoći? Tu. Aha, evo ga. Sad o njemu govorit ćeš pošto idu, daš im doktora za ovu. Jest. Pa hvala pijani čovječ. Hvala čika čika. Samo nastav spava, gdje ću ti se dio. Jes, hajde. Pustam s kraj. Opa, idemo. A, evo lijepo izgleda. Kaže, ima liko, nema niko. Ovdje opet Bunarić, gospoja. Gospoja, ima lišta. Ima neka baka, čini mi se, dole u... Aha. Ima još neku. Baka koja giga. Giga se u narodu poznata ko geguša. Geguša, baka geguša. Šta ti budali? Pa ženska glava se smirti, imaš godina, šta ti? Sram, snijte svoje godine. Šta ti je sluda? Ali dobro, malo zabavimo bakom da baka da neku informaciju. Okej, idemo. Ja bi te postavio da siđemo dole. A, uje, vidi dole. Do onoga, znaš dole. Nisam ni vidio. Heavy metalca. To sam ustanovio da puno više vidim kad neko drugi igra. Ne ovako, znaš, gledam u karakteru, uopšte ne vidim okolo šta se dešava. Aha. A, zato sam ja tu. Zato, tako je. A, vidiš, zato. Bravo. Znači, mlađi brat je više ono, zabavljački. Ma, žoglira metlu, svira haku. A ovo, stari Brudos Mišić. Ja, samo teretana. Samo je pričao, brate. Samo željezo. To je to, fizika. Gledaj, Brki. Brku! Ne, sve je popio. A nije nije ružno. Sjajno. Ovo je neka lula lokalna. Super su fazoni. I Đurović, malo kaže, još jednom buraz, igrica je top. E, baš je. Nisam igrao buraz, ekstra je buraz. To je to, aha. Evo, ide nešto novo, opa, imamo prase, ovo prase, šta je kum, ili je Stafford neki, novi? Stafford? Neki, ovo je Stafford. ovo je Stafford. Kum je Stafford? Tamo, glupanje, aj bježo od mene, slud, ostav mali, uprata nam i... E! Popti se, bravo, mačak. Evo, dobro. Bez vanja. Juj, Stafford, ovo je ostavno. Bajmude, lesi to, ne, to, ne, to, to, to. Bez obraza. To Mišić bez inteligencije. Idemo. Dobro, ovo je neki checkpoint. Šta je ovo, šta izmišljaju? E, trolovi. Čitao sam, kažem ti, malo o gejmu i spominju se neki trolovi. Što plače? A, ostavila ga cura, znaš, tako nemam pojma, razumiješ, mislim da je tako jest, evo, love bad, pa to je to. Kada, ali neki, izgleda neki dobar džim, buraz. A, ne, neki dobri džim, nije neka majmunčina, buraz. Ej! Aha, viš, stariji brat se ono kao plaši, a mlađi je ono, otvoreniji za komunikaciju. Rek smo, stariji sam ja. Da. Ali je glup. Znaš šta, možda nije glup, možda je samo oprezan. Samo je poučen i pametan. Da, poučen ili oprezan. Ide na iskustvo. Jest. Ali sigurno, evo, sad nešto nam je rekao. A, on će nam pomoći. Juj, on nas baca. Evo, dali, opa. To je to. Hvala ti, druže moj. To je to. Hvala ti, veliki čovječ. Sa gljivama na leđu. Šta mu je ono? Pa fakat gljive, nisam to. Hoće mi, ovdje imamo neki pogled, šta je ovo? Možemo sjest? Ma da. Ma da, mora biti pogled. To sam rekao, igrica je bomba, znači. Ja mislim da mi trebamo se popeti na vrh te planine da bi našli lijek. To, ovo nije sam pogled, da uživamo, znači moramo se gore popeti. Aha. Daleko je kume. Ja mislim da je emisija pri kraju, brate moje. Nema šta. Da treba odjaviti.
Super, a ovaj game toplo preporučujemo, ono igrica baš je super, baš je interesantno. Evo, uživali smo na ovih 10-15 minuta, znači hvala vam još jednom, hvala mom kumu Milošu Đuroviću što je bio moj danas gost. Budite uz Let's Play, ja sam Bruda. Ako imate nekih komentara, loših, dobrih, pišite nam. Znači, sve nam odgovara, tu smo. Do iduće epizode. Hvala vam još jednom. Živi i zdravi bili. Volim vas, Bruda. Ćao. Ćao, društvo.